Hop, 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 koju dobije, mislim, neki štap će dobije. A ovdje gospodin koji je zasluže, koji je rečio da se žrtvo dali sutra dan, vi očekujete da bude budite na čelu. Je li normalno, normalno. Bude zdravi. Se održimo sa dići rendiciju, bude naša, bude isko. Mi ne gubimo naš običaj. Da li ima neko koje je rečeno?